Poslednjih dana dosta baštovana prijavilo je da su ostali potpuno bez mrkve zbog puževa. Najezda puževa u bašti je zapravo doprinela da više nemate posejanu mrkvu. Postavljate pitanje u učionici da li je još uvek kasno za mrkvu. Zapravo, postoji sistem sadnje koji ću vam pokazati u ovoj epizodi koji će biti adekvatno rešenje za vas. U ovoj epizodi ću postaviti sistem sadnje u obliku potkovice gde kombinujemo dve grupe biljaka. Kombinujemo dva najbolja druga, paradajz i mrkvu u sistemu obostrane zaštite. Visoke temperature jesu, ali vi i dalje možete da sejete mrkvu upravo na ovaj način. Često baštovani prijavljuju da im je mrkva račvasta, da se ne razvija dobro plod, da je nekako gorka, nema taj slatki ukus, takođe da je drvenasta, puna vlakana. Sve se to dešava zbog toga što sejete mrkvu na visokim temperaturama. Zapravo, vi možete da posejete mrkvu i u redovima potpuno nezaštićeno. Ona će rasti, ali će imati upravo ovakve probleme. Mrkva raste idealno na 18 stepeni, iznad 30 stepeni. Njoj je potrebno obezbediti određeni hlad u bašti. Upravo zbog toga je setva na ovaj način pravo rešenje za vas. Ovaj način će obezbediti sve uslove da imate pravilan rast i ozbiljan prinos mrkve u sezoni. Iz prethodnih epizoda mogli ste da naučite da su mrkva i paradajz najbolji prijatelji u bašti. Zapravo uzajamno se štite. Mrkva štiti paradajz od moljca, a paradajz štiti mrkvu od agresivne generacije mrkvine muve koja se pojavljuje tamo negde u avgustu. Njen let može da nam propasti kompletan uzgoj mrkve. Mi vrlo često mrkvu štitimo od prve generacije koja zapravo je minimalno agresivna. Ali ovde ne samo što ću vam pomoći da posejete mrkvu usred maja, ja ću vam spojiti još dve kulture koje se vrlo retko spajaju na jednoj gredici. U pitanju su paradajz i krastavac. Takođe, vaše najčešće pitanje jeste kako da povežete ove dve kulture. Ove dve kulture se na neki način ne mogu povezati jer imaju različite potrebe. Krastavac morate obilno da zalivate, paradajz nije ovisnik o vodi. U ovom sistemu imamo na istoj gredici krastavac, paradajz, mrkvu i još neke kulture u sistemu setve mrkve u maju. Da bih vam pokazala kako će izgledati ovaj sistem, napravila sam skicu. Ovu skicu nije moguće baš postaviti u onim analizama na koje ste navikli. Ova skica je već postavljena u ovom sistemu. Vidite, sistem je već pripremljen za setvu i sadnju. Sada se vraćamo na skicu. Ovdje sam postavila štapove. Kao što možete da vidite, jedan štap koji odvaja prvi metar i drugi štap koji odvaja drugi metar. Dakle, to su nam prošireni integralni sistemi gde inače stavljamo sisteme zaštite. U ovom slučaju tu će biti mrkva. Ovde koristimo kombinaciju krastavca i paradajza. Paradajz se nalazi u ovim tačkama i formira boks za mrkvu, dok sa druge strane, tu gde sam stavila štap, takođe se nalaze paradajzi koji formiraju drugi boks za mrkvu. U ovom slučaju mi zatvaramo ulaz sa prednje i sa zadnje strane, ali ćemo sa ove bočne strane otvoriti ulaz jer ovde stavljamo dve sideratne biljke, u pitanju je neven i dragoljub. Sada vidite, paradajz je zamenio mesto sa nevenom i u ovom slučaju sa dragoljubom. Na taj način stvorili smo mikroklimatske uslove koji su adekvatni za uzgoj mrkve. Ovde mrkva ide u 4 tunela. Dakle, od samog početka će mrkva imati adekvatne uslove za rast. Kasnije, kako raste lisna masa paradajza, sve bolji su uslovi, jer kako rastu temperature, to su nepogodni uslovi za razvoj mrkve, za razvoj ploda. Paradajz će doprineti da se stvore odlični mikroklimatski uslovi zbog velike količine vlage, naročito u predelu lista. Sa unutrašnje strane imamo setvu krastavca na mreži, tako da vi ovde možete postaviti mrežu čitavom dužinom, da je iskoristite i za postavku paradajza, zatim ispred niska boranija kao indikator za grinju, salata koja je samo čuvar prostora koji će biti potreban kasnije niskoj boraniji i paprikama, ubacujemo paprike i praziluk. Praziluk takođe učestvuje u kompletnom sistemu zaštite kada je u pitanju mrkva. Praktično, paradajz će zatvoriti ovaj boks, unutra će se odraditi setva mrkve,
Krastavac će dalje na mreži zatvoriti sa ove strane gredicu i ponovo imamo zatvoren boks. Dakle, u pitanju je savijena potkovica koja je zaista adekvatna jer pre svega štiti biljke unutar tog prostora. Sama mrkva će biti zaista odlično zaštićena, imaće dobre ambientalne uslove. Kao što sam rekla, vi sada možete da posejete mrkvu, mrkva će niknuti, ali je problem šta kod visokih temperatura. Iznad 30 stepeni koje nam idu već u junu, kada mrkva ne može da se razvija, ne može adekvatno da razvija svoje plodove, već onda imate taj račvasti koren, gorak koren. Zapravo mrkva ne daje kvalitet svog prinosa. Na ovaj način ćemo to sprečiti. Sada ćemo zajedno obaviti kompletnu setvu i sadnju. Prvi korak koji sam ja napravila jeste postavka permamodela. Kod mene su postavljeni permamodeli, bila je samo nadogradnja u pitanju. Svi vi koji ovo prvi put gledate treba da postavite nadzemni ili podzemni permamodel, pogledajte tu epizodu na kanalu i onda imate ravnu ploču, odnosno vaše platno koje je spremno za postavku sistema. Drugi korak jeste postavka sistema. Videli ste skicu, ta skica je sada na neki način prevedena na ovaj sistem. Vidite, ja sam već napunila gnjezda i postavila tunele. Sada ću vam reći razmake. Zapravo, punjenje je 3, 2, 1. Pogledajte epizodu Osnovni pojmovi za postavku motivacione biobašte, jer je najvažnije da znate kako da napunite ove tunele, ali je važno i da znate razmake kod ovih kultura. Paradajzi u paru idu uvek na metar. Između tih paradajza ovde bočno će mi stati solitarno postavljeno sideratno cveće, neven i dragoljub. Njihova uloga je vrlo važna kada su u pitanju nematode i kada je u pitanju atraktant, dragoljub je atraktant za lisnu vaš. Metar, razmak je u čitavom boksu kada je u pitanju paradajz. Kada je u pitanju mrkva, trudite se da je što ređe posejete, odnosno posipate seme. U pitanju je direktna setva mrkve, nećete raditi presadnju, već ćete raditi direktnu setvu. Kada je u pitanju krastavac, po 2 semena ili jednu biljku, ako imate sadnice, stavljate na 30 cm. Ispred ide niska boranija, po 6 semena u setveno gnezdo za mahunarke, ide takođe na 30 cm. Ispred imamo salatu, jedna sadnica u sadno gnezdo na 25 cm. Zatim imamo paprike, jedan par paprika ide na 30 cm i imamo praziluk na 15 cm, jedna sadnica i sada imate kompletnu instrukciju za postavku sistema. Sad ćemo zajedno da sejemo. Prvo ću odraditi sadnju paradajza. Paradajz ovde po čitavoj dužini će se prikačiti na mrežu koju ću podeći za krastavac. Kao što sam rekla, oni imaju različite potrebe, ne mogu da se spoje na isto mesto, ali mogu na ovaj način istu gredicu, jer sa ove strane boks je nekako solitaran, pa ću paradajz manje zalivati, a sa ove strane ova središnji deo, sve su ovisnici o vodi i njih ću intenzivno zalivati. Na taj način možete da ih odvojite. Mislim, ne postoji nikakav problem ako višak vode ode na paradajz, ništa se spektakularno neće desiti. Najvažnije stvar je kasnije kada se njemu formiraju plodovi, kada plodovi moraju da sazreju, da mu uskratite tada vodu. Paradajz se sadi duboko, pogledajte prethodnu epizodu, greške kod sadnje paradajza, odnosno kod uzgoja paradajza i evo, dakle ja ću prvo da odradim pre sadnju paradajza setvu mrkve i prvo se završavaju boksovi. Šta se desi kada vam jedan par ovde nestane, kao što je meni, pa ovako imate solitarne biljke, njih onda združujete kod presadnje. Vidite, ja ću ovaj par sada da združim kod presadnje, spuštam ih zajedno kao ovaj prikaz presadnje paradajza iz kolektiva. Na isti način postupate, ide duboko i združujete ih naknadno, dakle u bašti. Ne bi trebalo niti jedan paradajz da ostane bez svog para u bašti. Evo, ovo je sad posađeno, još ću da zalijem dobro. Ja sam pre nego što sam napravila gnezda ubacila iseckani maslačak unutra, a vi ako niste ubacili maslačak, dodat ćete nakon sadnje paradajza veliki sloj od nekih 10 cm, napravite krug oko paradajza. Nemojte zaboraviti da je paradajz zapravo voće, negde se definiše kao plod, ali hajde zvaćemo ga mi voćem i da oko njega možete napraviti krug jednako kao oko svake voćke i na taj način ćete mu obezbediti dovoljnu količinu maslačka.
A ako nemate maslačak, možete da upotrebite, na primjer, gavez, ali ne samo gavez, već i salatu. Salata koja je procvetala se može staviti unutra, pomešano sa malo koprive. Sledeći korak kada sam ubacila paradajze jeste setva mrkve. Sa jedne strane ću staviti nantes, sa druge strane flake. Zapravo možete još da posejete i šantenej i ona se dobro uklapa u setvu mrkve u maju. Samo napunite ove tunele, zato vas uvek vraćam na tu epizodu Osnovni pojmovi za postavku motivacione biobašte, gde pokazujem kako se radi setva u tim tunelima za štitarke. Kada napunite tunele, zalijte ih da to bude mokro, pospete što ređe seme mrkve i preko toga onda ide centimetar suve mešavine. Ovako se trudite da sejete retko, kao da nešto solite. Gusta setva mrkve je problem zato što posle toga morate da je proređujete, na taj način privlačite mrkvinu muvu. Naredni korak je setva krastavca. Krastavac sejete u setvena gnezda, pravite ih klasično objašnjeno u toj epizodi, ali ono što u toj epizodi nije pojašnjeno jeste tipično za krastavce da stavljate koprivu u gnezdo. Iseckana kopriva je ovde stavljena, s obzirom da radim iz semena, ne radim presadu. Ja sam napunila ovo gnezdo i odozgo ću ubaciti po 2 semena. Kao što sam rekla, krastavac ide na 30 cm, mogu vam ostati 2 biljke kada niknu, ali s obzirom da krastavac orezujemo, odnosno radimo pinciranje krastavca, ja savjetujem da vam ostane samo 1 biljka da biste mogli da pratite to pinciranje, jer verujte mi da nekada je mnogo pametnije ostaviti 1 biljku, a od koje možete dobiti maksimum, nego 2 biljke koje će vam se pogubiti u tom pinciranju loza. U nedeljniku broj 30 pisala sam o 2 načina orezivanja krastavca, savjetujem da to pročitate. Naredni korak je setva niske boranije. Ne morate nužno nisku boraniju, može da bude niski pasulj. Ili eventualno možete da stavite soju, sočivo, azuki, mungo, šta od toga god želite, ili eventualno slanutak. Slanutak se još uvek može sejati. Ja biram nisku boraniju, inače vam savjetujem da radite turnuse niske boranije, pa tako čim nikne jedna, posejete drugu, na taj način imate produženu berbu. Znači u jedno setveno gnezdo za mahunarke po 5 ili 6 zrna niske boranije raspoređujete. Sada ubacujem salatu. Salata je samo čuvar tog prostora, odnosno želim da iskoristim prostor da uzgojim kulturu više. Taj prostor će zauzeti niska boranija i paprike vrlo brzo. Kada je u pitanju salata, najčešće greške koje pravite kod presadnje jeste što je ne skinete listove i što je sadite na ovako visokim temperaturama ili na suncu kao što sada ja radim. Ali ja imam malo više iskustva pa će se to sve primiti. Dakle, samo skinite višak listova, jer u slučaju da to ne uradite, ona će potpuno da padne. Ja vam na ovom primjeru samo pokazujem kako to treba da izgleda. Evo ovako, da se ubaci jedna sadnica, odatle će krenuti glavica. Ja ću zbog snimanja da ubacim kompletnu biljku, ali sada ste vidjeli kako zapravo to treba da izgleda. Još malo je ovako skratiti koren. Vidite, ovo je pravilno, a ovo nije pravilno. Zašto nije pravilno? Zato što će salata svakako da odbaci ovo lišće. I najčešće mi šaljete snimke ovakve salate koja je potpuno propala, dakle tu je biljka odbacila sve ovo lišće, mislite da vi niste uspeli, da je to propalo, pitate se da li treba da zamenite salatu, zapravo vi samo njoj niste skinuli onaj višak koji će ona svakako da odbaci. Kad imamo ovako koren salate, ovaj koren ne može da podnese lisnu masu kada se presađuje. Dakle, on mora prvo sebe da spašava, pa da spasi centralni deo biljke iz koje dalje raste salata. Sav višak će svakako odbaciti. Vidite, ove listove će svakako koren sam da odbaci. Zato je bitno na početku da je vi sami orežete, pre svega zbog sebe. Sada ću presaditi paprike. Ovdje imam 6 sadnih gnezda, to znači 12 paprika, 6 parova. Ovo su pikirane paprike. Pikirane paprike se samo ovako ubacuju. Dok ako imate u kolektivu, većina paprika mi je uzgojena u kolektivu u žardinjerama, njih ćete spajati. Kada je u pitanju sadno gnezdo, tu se ubacuje pirevina, silicijum. Možete, ako nemate pirevinu,
da upotrebite ponovo salatu ili neki izvor silicijuma sa tabele resursa. Papriku izvadite iz kutije, kažem ovo je pikirana paprika, i ubacite u pripremljeno gnezdo što dublje ili u ležećem položaju. Ova je niska pa sam je samo duboko ubacila i to je to. Ako imate paprike koje su odrasle bez para, samo ćete ih ovako spojiti i ubaciti u gnezdo. Parove obavezno spajate. I praziluk sam zaista često snimala, gotovo u svaku epizodu ga ubacujemo, odnosno svaku kombinaciju. Imam još praziluka, treba da imate puno praziluka u bašti, u majskom rasadniku sejemo nove sadnice za zimski sistem sadnje, odnosno zimsku baštu. Jako je bitno da ih orežete i ovako duboko ubacite. Praziluk se prima. Sa njim nećete sigurno imati neke probleme, možda bude i manja sadnica. Evo vidite kako je ova tanka i ona će se primiti. Poslednje što ubacujem jeste sideratno cveće iz aprilskog rasadnika, jedan even, jedna kadifica i onda je ovaj sistem završen. Naravno, iznad boranije, mrkve, krastavca treba staviti 10 cm suve mešavine i onda sve ovo dobro zaliti pod mlazom. Uzmite onaj rasprskavajući mlaz kada je u pitanju crevo, dodajte nekakvu prskalicu, nemojte direktno samo da sabijete seme duboko i ovaj sistem je završen. Zapravo je mnogo važno da znate da nećete ostati bez mrkve, da uvek postoji neko rešenje i da ću ja sigurno smisliti neko rešenje za vaše probleme. Samo je bitno da nam pišete o tome, pišite u komentarima, pišite u učionici šta vas muči i onda ćemo ili organizovati live ili epizodu kao što je ova i nađemo rešenje za vaš problem.